Naša proslavljena pijanistkinja Nada Kolundžija održala je solo recital u omalenom, ali uvek dobro posećenom prostoru Art Geta Kulturnog centra Beograda. Nadu Kolundžiju najčešće povezuju sa bratom Jovanom, kome je pouzdani klavirski saradnik decenijama, zaboravljajući često da je ona izvanredan pijanista koji se možda i ponajviše od svih domaćih umetnika na ovom kraljevskom instrumentu bavi savremenim delima. Upravo pošavši od te ideje, Nada se opredelila da u Argetu održi 3 koncerta koja bi bila svojevrsna antologija savremene muzike. Ne idem na one drastične, na drastičnu avangardu ili dodekafoniju ili Stockhausena i tako dalje, koji nisu baš za publiku zahvalni, nego idem sad da uživam ono dok sviram, tako sam koncipirala program, i da bude raznovrstan, tako da počinjem sa Cage-om, ali Cage koji je jako pitom, i kad se napravi ta atmosfera, onda idem dalje. Sviram Antona Batagova, koji je ruski minimalista, zovu ga ruski Terry Riley. Fantastičan, neverovatno je muzikalan. A 3. koncert održat će se takođe u Argetu 7. avgusta, a baš kao i na ovom, publika će biti u prilici da čuje odabrana dela savremene muzike, koje su vrlo prijatna i slušljiva.